gradskog odbora. Kao što vidite, tema je zdravstvo. Ovde je od 7 lekara koji se nalaze na listi SPS-a, petoro ovde prisutno. U najkraćem bih rekao za šta se mi zalažemo kada je u pitanju zdravstvo. Što se tiče doma zdravlja, mi smatramo da je krajnji cilj porodičnih lekara prelaz ka tome su kvartovske ambulante. Šta to znači? Da ne budu pacijenti, da svi dolaze na jedno mesto ili dva, već da, primjer, romsko naselje, tigrovo naselje, Radindo, Prčevac i tako dalje, sva sela veća imaju svoje ambulante i da tu dolaze ljudi, jer mislimo da se bolje upoznaju i lekar i pacijenti tog naselja i da manje lutaju pacijenti. Da bi to uradili, svakako je neophodna podrška na izborima građana kako bi eventualno preuzeli resor zdravstva. Kada se tiče bolnice, mora se ići sa daljim opremanjem. Znači, ovom gradu je potrebna angiosala, to znači sala i oprema za snimanje krvnih sudova, pre svega srca i mozga. To danas spašava život ukoliko se u prvih sat ili dva uradi intervencija. Nama je najbliži centar Niš i u praksi se pokazalo da je potrebno više sati da pacijent ode do Niša, dakle, potrebno da ovaj grad, ova okružna bolnica ima jednu takvu salu. Ja bih pozvao sve naše sugrađane da izađu na izbore 21. u nedelju, da glasaju za našu listu koja je i na republičkom i na lokalnom pod brojem 2, da se rukovode onim šta su ljudi koji su na tim listama uradili, a ne samo šta pričaju, a mi za sebe imamo rezultate. Vi ćete i sada većinu u bolnici lekara kada pitate šta i kako i se stara je bilo, reće je kako nam je lepo bilo, kako je bila organizacija rada i tako dalje. Prema tome mi smatramo da sada u ovo mirno vreme i bolje vreme i bogatije može mnogo bolje da funkcionišemo, zato nam je potrebna podrška i pozivam sve naše sugrađane da nam daju tu podršku.